Osumnjičeni je uvek maskiran crnom ženskom perikom, naočarima za sunce i kačketom. Preteći pištoljem od radnica samostalnih trgovinskih radnji uzimao je novac od dnevnog pazara. Uvek je birao trenutak kada u radnjama nije bilo mušterija, a na ovaj način odneo je ukupno oko 25.000 dinara. Dva razbojništva izvršio je u STR Duga 17. augusta prošle godine i 8. februara ove godine, a treće razbojništvo izvršio je 10. februara nad radnicom STR Gornji Grad, kaže se u saopštenju Policijske uprave Smederevo.